Kluba Polje Raport. Dobar dan, dragi gledalci. Dobrodošli u Kluba Polje Raport. Kada je izbor hibrida u pitanju, veoma je važno da li se kukuruz proizvodi za zrno ili za silažu. Ukoliko je namena za silažu, odaberite as listnate silažne hibride. Samo od ovih hibrida dobija se visoko kvalitetna silaža, jer svaki deo strukture biljke kukuruza je procesom oplemenjivanja usmeren da zadovolji potrebe kvalitetne ishrane mlečnih i tovnih grla. Preporučujemo AS144S, FAO grupa 400, AS160, FAO 620, AS170, FAO 600, AS180, FAO 700. Sve AS hibride možete kupiti u apotekama Kluba A. Ako pričamo o zaštiti pšenice, pravi je trenutak za suzbijanje korova. Za tu namenu koristiti preparat Strabon u količini 1 litar po hektaru, zajedno sa 20 grama preparata Tribufen. Pravi efekat će se dobiti kada im se doda još 200 ml po hektaru okvašivača S+. Na ovaj način suzbićemo sve širokolisne korove koji se mogu naći u strnim žitima. Voćnjaci se nalaze u fazi pred cvetanje i krajnji je moment uraditi tretman u mirovanju vegetacije. Za tu namenu koristiti bakarno ulje u koncentraciji od 1,5%. Sve proizvode možete pronaći u apotekama Kluba A. Ovo je bilo sve za danas. Gledajte Klub A Polje Raport i sledeće nedelje. Doviđenje, prijatno. Kluba Polje Raport.